Mir Božji, Hristos se rodi. U ime Niške televizije želim vam svako dobro, a pre svega, naravno, dobro zdravlje. Sada je vreme praznika, vreme kada nekako preispitujemo sebe kakvi smo u svojoj porodici. Roditelji se preispituju kakvi su roditelji i zato nekako večerašnju emisiju smo i odlučili da upravo posvetimo roditeljima. Tema večerašnje emisije kakvi smo roditelji, koje su to greške koje roditelji prave često iz nehata, iz najveće ljubavi prema deci, ali evo pravo vreme da neke svoje greške, da kažemo, na vreme isprave, dok još mogu da se isprave. Naša gošća večeras, magistar medicine, specijalista Olga Milojković, neuropsihijatar u Klinici za zaštitu mentalnog zdravlja Kliničkog centra. Doktorka Milojković, dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste odazvali našem pozivu. Uvek mi je drago kada ste vi naš gost, uvek ste prepuni korisnih savjeta kada je u pitanju porodica. I hvala vam što ste, evo sad u ove praznične dane, izdvojili vremena za našu televiziju i za naše gledalce. Hvala vam na pozivu i iskoristila bih priliku da i televiziji, vašoj televiziji i našoj televiziji čestitam praznike kao i svim našim gledalcima. Hvala još jednom u ime Niške televizije. Evo, kada govorimo o praznicima, koliko su praznici bitni za decu? Mi mislimo da su mnogo bitni. Jesu li deci stvarno toliko praznici bitni koliko mi odrasli mislimo o tome? Pa sigurno da tu nema dileme. Praznici su bitni svima, posebno deci, iz više razloga. To je vreme kada se porodica okuplja, kada se dešava nešto bitno, unosi badnjak, pre toga naravno kiti, novogodišnja jelka, kupuju raznorazne džekonije i sitnice, poklončići, dobijaju i uzvraćaju pokloni. Tako da, i kažem pre svega zato što je porodica naravno na okupu i zato što uglavnom roditelji mogu da budu posvećeniji deci, da im iskažu i više ljubavi, i više pažnje, i više vremena i da to vreme nekako zajedno provedu. A kada govorimo o tome, vi ste sami spomenuli, to su neizbežni pokloni. Pokloni su neizostavni deo svih praznika. Šta deci treba poklanjati? Roditelji veoma često, želeći da deci učine taj dan specifičnim, donesu skupocene poklone, a onda recimo, pogotovo manje deca, oni recimo onda uzmu kartonsku kutiju i nju vuku kroz kuću. Šta je potrebno od tih igračaka ili uopšte od poklona davati deci i koliko je greška ili nije greška, a decu pretrpati, da kažem, i zatrpati ih poklonima? Ono što je sigurno bitno jeste da deca vrlo brzo sazrevaju i da sama odlučuju koji su to njihovi omiljeni likovi i omiljeni igračke. Tako da, prosto, mi ponekad želimo da budemo praktični, pa onda poklanjamo neke skupocene stvari, odevne predmete, što je sigurno značajno. Ali potrebno je poznavati dete i poznavati njegove želje, jer, kažem, posebno sada generacija dece koja nam pristiže ima određene zahteve, određene želje. Naravno, tu treba pomiriti mogućnosti i želje, ali u svakom slučaju sve sad zavisi koliko je dete, da li se radi o detetu, o malom detetu koji i praktično tu igračku hoće ili neće koristiti, ali već deca od druge, treće, četvrte pa i dalje, potpuno sigurno znaju šta žele i već mesecima unapred pišu pisma Deda Mrazu i Božić Bati. Tako da, kažem, poklonima naravno ne treba pretrpavati decu, sigurno treba razmišljati o nekoj racionalnoj i posebno o ovoj ekonomskoj situaciji, ali u svakom slučaju neko pratiti i njihove želje, jer zna se i koja je omiljena igračka za dečake, koja je za devojčice i sa čim to više žele da se igraju. Treba negde, kažem, biti ograničen tim nekim finansijskim sredstvima, sigurno i praktičnim, jer brzo se zaista igračke promene, brzo se promene želje. Tako da u svakom slučaju treba praviti neki sklad između mogućnosti, između želja i, kažem, onog što je važno koliko jesmo u tom trenutku u mogućnosti da to priuštimo porodici, kućnom budžetu i detetu, naravno.
A koliko se dešava da roditelji nekako iskupljaju se poklonima za ono što tokom cele godine možda nisu imali dovoljno vremena da posvete svoje deci? Često to je bilo i opravdano možda zbog posla, nekada čisto i onako nisu imali vremena možda iz nekih svojih... Pa toga je bilo i toga će biti, mislim, bilo bi pogrešno da kažemo da se to ne dešava. Znači, to se sigurno svima nama dešava i svi mi želimo da nekako učinimo taj magični trenutak i novogodišnje jelke i dočeka i Božić bate, da to bude zaista nešto prikladno. Ali opet kažem, treba razmišljati o svim drugim faktorima i naravno o tome da će već za nedelju dana ta igračka biti nešto što je sa čim se dete već zasitilo u igri i da treba razmišljati i o tome. Ali u svakom slučaju mi roditelji često imamo osjećanje krivice, roditelj, bake, deke, ali kažem osjećanje odgovornosti, krivice ako smo često bili odsutni, ako smo ih dugo ostavljali same, tako da ponekad jeste iskupljivanje, ali kažem to u principu ne bi trebalo da bude pravilo, ali jeste negde u praksi vrlo često. Pred nama je još jedna nova godina koju ćemo proslaviti. Koliko je bitno da deca budu još od malena uključeni u samu tu proslavu? Nekada se recimo dešava da roditelji kažu idi tamo, igraj se dok mi ovo sredimo da nam ne bi smetao. Koliko je bitno da oni budu deo cele te porodične atmosfere? Neophodno da budu od početka aktivni učesnici cele te svečanosti, jer to jeste od same pripreme. Deca uvek mogu nešto da urade korisno. I čak, kažem, u dobrom delu da zaista učestvuju, znaće više da o svemu tome, a i znaće više da poštuju sve ono što smo pripremili. Neće dirati jelku jer će sami ukrašavati, jer će sami pripremati, neće praviti neke druge smetnje i na kraju to je najviše praktično i u njihovo ime. Sve to kićenje jeste negde da bi se njima ulepšala i svakodnevica, ali mislim i taj trenutak i dom izgledao prijatnije, toplije u tom trenutku. Tako da detetu treba dozvoliti da bude aktivno prema svojim mogućnostima, naravno da tu uz njega bude neki nadzor s obzirom na sve te mogućnosti da se, mi smo imali neke situacije da se pregrize deo ukrasa i tako, tako da u svakom slučaju, kažem, kontrolisati te male stvari, posebno one koje dete mogu da povrede. Tako da sve zavisi, ali u svakom slučaju u prikladnom delu, uz kontrolu, maksimalnu aktivnu ulogu deteta i dece uopšte. Kod nas postoji ono, kao neko nepisano pravilo, decu ne treba kažnjavati za vreme praznika. Koliko se tu gubi ona doslednost, recimo ako mu je bilo nešto zabranjivano da radi dugo, ako smo mu branili, a recimo sad mu dozvolimo, da li je to greška? Pa ne treba dozvoljavati, ali treba mu uz neki prigovor reći da je vreme mira i vreme kada se u porodici ne treba da čuju povišeni tonovi, kritike, ali u svakom slučaju treba skrenuti pažnju. Ne treba kažnjavati, ali treba nekom kritikom, nekom pridikom, nekim komentarom svakako detetu reći da to nije u redu, jer... Mislim, same kazne sigurno da ne treba da budu nekako repertoar ponašanja u ovom periodu, ali ih i ne treba izbjegavati ako su neophodne. Znači, neka doslednost mora, mislim, izuzetno je važno biti dosledan i negde poštovati sve ono, ali kažem, čini mi se da je ljudski i da se popusti i da se nešto ne primeti ili da se neki nestašluk oprosti, tako da je to vreme i opraštanja, pa kažem, u svakom slučaju treba biti dosledan, ali opet sa svim fleksibilnim nekim modalitetima da razumemo neka ponašanja, često su tu gosti, često je uzbuđenje u kući i tako, tako da mislim, ne treba sad nešto posebno insistirati na tome, osim ako kažem nisu neki prekršaji koji su ozbiljniji. Kad ste spomenuli goste, da li je potrebno da i deca budu opet tu sa porodicom kad su gosti? Recimo, što se dešava pa se kaže idite deca vi u drugu sobu i ono me interesuje kad je u pitanju vreme. Deca obično žele da ostanu duže za praznike. Da li im treba dozvoliti tada?
To sve za sad zavisi od porodice do porodice. U suštini treba pratiti neki dnevni taj ritam, jer bilo kakvo pomeranje donosi neko, sad kažem, pomeranje svih drugih ritmova, buđenja, pa ciklično, znači i spavanje narednog dana, ali u svakom slučaju to jeste zadovoljstvo svima. Koliko god je moguće, dete treba da bude na toj porodičnoj trpezi uz porodičnu trpezu, jer mislim, opet su te i džakonije i negde uvažavanje deteta bitno, bilo kakvo diskriminisanje deteta, slanje negde za drugi stočić i tako. Sve zavisi naravno od toga kakva je organizacija, koliko tu gostiju ima, ako su sva deca tog uzrasta negde u nekom svom delu gde im to potpuno jeste odgovaralo i pripremljeno je za njih. Mislim da tu sigurno treba biti nekako onako u porodici i fleksibilan i nekako pripremiti taj prostor za decu. Ono što je važno, sve ono što mi radimo u tom trenutku, treba da deca budu uz nas i da radimo zajedno, da taj deo praznični koristimo za te bliske trenutke. Ono što mi interesuje, to je, roditelji često kažu, ja sam odličan prijatelj i ja sam drug ili drugarica svom detetu. Koliko je to dobro? Koliko treba zadržati onu distancu roditelj-deca u svojoj fazi odrastanja i da li uopšte moguće da roditelj bude drug svom detetu ili je potrebno da to bude i dalje majka i otac ipak nekim i autoritetom i sa nekim svojim stavovima? Nekako roditelji svi žele da budu, oni jesu najbolji prijatelji, ali moramo da znamo da su oni i mnogo više nego najbolji prijatelji svom detetu. Oni su, znači, neko ko ih čuva, pazi, edukuje, ko o njima brine, ko finansira njihov, jednostavno, njihovu egzistenciju. Tako da u svakom slučaju to prijateljstvo treba da postoji. Treba da bude komunikacija puna poverenja, da bude otvorena, da bude razmena informacija, ali prosto nije prirodno da se roditelj baš trudi da bude prijatelj u svakom trenutku i u svakom periodu odrastanja. Negde je to, kažem, u početku moguće, ali već tinejdžeri sigurno imaju svoje neke potrebe, svoje tajne, svoje potrebe, svoj jezik, svoju komunikaciju, svoju muziku i sigurno nije neophodno da roditelj zaviri baš u svaki njihov detalj. Roditelji bi baš tada želeli da budu deo svega toga i da budu najbolji prijatelji. Ali za utehu roditeljima, roditelji mnogo više nego najbolji prijatelji. Trajaće dugo, prijatelji se proveravaju, prijatelji se grade, dobijaju, neguju prijateljstva, ali u svakom slučaju ponekad izgube. Roditelj je zauvek tu i otvorenog je srca i bit će spreman da najviše i bezuslovno, bezgranično voli, oprašta, savetuje, ali sigurno i da se plaši za sve ono što deca i mladi rade. Sad, iz te prevelike ljubavi često dešava da roditelji zapadnu u neku krajnost. Pa ili su to deca koja su jednostavno prezaštićena pod onim staklenim zvonom, što bismo mi rekli, ili su to deca gde se sprovodi neki, da kažemo, izuzetno strog, tako reći spartanski neki režim, da bi kao bile čelične, da bi se lakše kasnije probijali kroz život. Koliko je greška jedno i drugo i kako naći tu ravnotežu koja je potrebna? Znate kako, juče je bilo mnogo reči o tome da je i rađanje i život i rađanje deteta i roditeljstvo Božji dar. Roditeljski zadatak je zaista veoma zahtevan, veoma težak, jeste dar, ali dar koji mora da se i neguje i da rastemo sa tim darom i da se menjamo kako deca, tako i roditelji. Retko ko postaje spreman roditelj, i mama i tata uče uz dete o roditeljstvu, o brizi, o potrebama deteta, o tome šta i kako vaspitavati dete. Vrlo rano treba razmišljati o tom vaspitanju dece. Ono što je izuzetno bitno jeste da se negde to dete, da imamo od početka cilj pred sobom, a to je da negde gradimo biće koje treba da se samostalno snalazi u životu, da brine u jednom trenutku o sebi. To je sigurno na početku života teško i mislim previše daleko, ali negde, kažem,
moramo da negde ponekad i ostanemo sami da pomislimo na to. I bitno je naravno da to dete sutra funkcioniše u društvenom sistemu. Nekako su tri stvari vrlo bitne u odnosu na dete, osim onog egzistencijalnog, znači briga o tome da je suvo, nahranjeno, da mu je sve dobro, da je zdravo. Ostaje da moramo da imamo neki cilj u odnosu na naše dete, pa i neke zahteve koji se postavljaju pred decu. Sigurno da je sistem pohvala i nagrađivanja u vaspitanju izuzetno bitan. I praktično treba vaspitanje graditi na pohvalama i nagradama, ali tu mora da postoje i određeni otpori, određene kritike, pa i određene kazne u odnosu na vaspitanje. Ako pomirimo cilj i zahtev, pohvalu, nagradu i negde kaznu i kritiku, ako napravimo meru, onda ćemo sigurno negde biti dobar roditelj. To je teško, mislim, to je negde umetnost, arhitektura, praktično građenje tog odnosa. Ukoliko smo negde sa previše davanja, sa previše prezaštićivanja, gradimo dete koje je često, mislim, tu ima naravno genetike, pa nije sve tako da sve zavisi od toga kako se mi ponašamo i kako se okolina ponaša, ali ukoliko se prezaštićuje dete, slabimo ga sa svim tim njegovim veštinama da se snađe, da se izbori, da se jednostavno nekako ta popustljivost ne gradi mogućnosti za borbu, jer praktično za borbu niti ima potrebe, jer kad mu je sve dostupno i kad je sve negde prisutno. Tako da ta prezaštićenost može da gradi bespomoćno, uplašeno, poslušno dete. S druge strane, dete koje trpi kritike može da bude praktično jedno zanemareno dete koje nema samopouzdanje, nema samopoštovanje i opet nema te mogućnosti za neke socijalne veštine i da kasnije u životu uspe, a svi mi vidimo da je prilično toga agresivnog u životu, treba raditi na tome da deca nekako brane svoja legalna prava, znači da ne budu ni defanzivna, da se ne povlače, da ne napadaju, da ne budu nasilna, ali treba ih učiti jer to su veštine kojima trebaju roditelji, škole, kasnije društvo, da ih uči. Ali, kažem, i ta druga strana, znači kada je kritika izuzetno mnogo naglašena i to nije dobro vaspitanje. Kada su naravno samo pohvale, a često nerealne pohvale prisutne, onda gradimo neko dete koje je oholo, koje je razmaženo, koje je moćno dete i koje praktično pa ni sa čim nije zadovoljno. Tako da u tome zaista treba tražiti jednu meru. I ono što je zaista izuzetno bitno jeste da negde roditeljski par, da kuća ima iste stavove, iste okvire, koliko god je to naravno moguće, jer ti negde, te vaspitne razlike, ti različiti stavovi mogu da prave pukotine u vaspitanju i da se roditelji kasnije suočavaju sa posledicama takvih dešavanja, takvih stavova. Jer ako je jedan roditelj popustljiv, a drugi prestrog, mislim, onda nemamo dobre efekte. Tako da to su uglavnom neke situacije koje mogu da grade, kažem, prezaštićeno dete, zanemareno dete, oholo ili razmaženo dete itd. itd. Ali sigurno u tome treba tražiti negde balans između tih zahteva koje stavljamo pred dete. Jer detetu igra je najomiljenija, ali svaka radna navika, svaka druga navika, neke očekivanja koje stavljamo, neke obaveze koje ima, sigurno jesu ponekad i nešto što nije potpuno prijatno. Ali na to treba dete navikavati već od malih nogu, tako da negde, kažem, radimo na tom prvo samostalnost, završena aktivnost, pohvala koja može da bude zaista pohvala, zagrlja i poljubac, ali sigurno i do nagrade koliko se znači te stvari žele da utvrde, jer time se utvrđuje pozitivno ponašanje, a opet kritikom, kažem, zaustavljamo negativne pokušaje i situacije koje želimo da izbegnemo i da naša deca ne ponavljaju u svom ponašanju, znači to izbegnu.
A koje to vreme roditelji često pitaju kada treba početi sa tim vaspitanjem? Obično beba uvek kad zaplače, majka je u strahu. Da li je i tu možda greška što se nekad beba malo ne ostavi i da plače, ili se već onda formiraju neke navike kod same bebe, ili treba sačekati recimo godinu, dve, pa da se onda krene? Pa znate kako, treba mudro raditi. Naš mentalitet je uglavnom da se zaista skače na bebin plač, jer želi da se svaka mama uveri da je beba suva, da nije neki problem nastao. Tako da jednostavno tih prvih meseci zaista treba svako da uživi to svoje roditeljstvo, jer zaista mogu da se nekad dogode neke situacije. Ali u svakom slučaju ni kulture koje neguju to da se deca jednostavno s nekim sistemima bebi alarma prate i tako mogu da dođu u obzir, i mi znamo u mnogim zemljama se tako i radi. Ali ono što stoji jeste da vi vrlo brzo možete da znate da već beba koja ima nekoliko meseci zna ko može da je uzme, ko hoće da je nosi, s kim kako treba da postupa. Tako da kažem, već od šestog meseca, sedmog, osmog, mi potpuno sigurno znamo da beba već može da neke stvari kontroliše. Već od desetog meseca na neke uskraćivanja deca mogu da reaguju afektivnim zacenjivanjima zbog toga što im je nešto uskraćeno, zato što nešto nisu dobila. Znači, već deseti mesec je ta prekretnica kada dete može da krene sa nekim svojim pokušajima, počecima, ali u svakom slučaju. Tako da vaspitanje treba da krene praktično rano. I negde postoje škole za roditelje, ali zaista bi trebali da se više pozabavimo time da roditelji u to uđu i spremni, jer nema testove za roditelje, nema nekih provera, znanja, nema često ni iskustava. Ja kažem, pohvala za mlade očeve. Vrlo veliki broj očeva se brine o deci, čak mislim potpuno ovlada svim tehnikama i željno očekuje decu. Tako da kažem, naši mladi parovi su zreli, ali ono što stoji jeste da ne treba isključivati nekad i pomoć sa strane, nekad se rigorozno, rigidno kaže ne, sami ćemo, ili s druge strane prezaštićeno ulaze sistemi podrške i baka i deka. Mislim, ni jedna ni druga situacija, treba negde naći meru, sačuvati jednu autonomiju ove porodice, ali negde čuti savete, pri čemu ne mora naravno da bude da se svi saveti negde i usvoje, ali je važno nekako biti spreman da se otvoreni um drži za sve dobre, dobronamerne savete, a da se opet jednostavno pravi granica gde mi ne želimo da zapravo povredimo tu autonomiju porodice. Možete već istakli, to je sistem i nagrade, ali i kažnjavanja. Ja bih se upitala u vezi kazni. Kod nas se recimo kažnjavanje svodi na to veoma često na batine. Recimo, nije samo zabran, ne možeš da izađeš da gledaš program, sad je kompjuter, je li interesantan deci. Često se dešava da to bude i fizičko, u stvari. Da kažemo, već prerasta često nekad i u nasilje nad decom. Da li su stvarno batine rešenje i da li je potrebno tući decu, ili im treba jednostavno sve objasniti i kazniti ih zabranom onoga što oni recimo vole, što im je bitno u životu? Znači, fizičko kažnjavanje je i zakonski zabranjeno. Tako da ono sve što se govori o batinama, znači, odnosi se na nasilje u porodici. Tako da ja o batinama zaista ne bih govorila, mada su, kažem, i bile razne teorije da je batina iz raja izašla, da sigurno treba Mirko, ne Mirko, da postoji, da neki prutić tu stoji kao opomena. Tako da je na roditeljima i roditeljskoj savesti proceniti, znači, kako će vaspitavati decu. Ono što je sigurno savet roditeljima jeste da je prva, da stepenuju te neke kazne. Ono što stoji jeste da je prvo, već kad dete naravno može to da shvati, jeste neka informacija koju se daje detetu. Iza toga je sigurno neko upozorenje
iza toga je sigurno potrebno uraditi nešto što, jer deca brzo shvate o praznim, šta je prazna kazna i prazna pretnja, tako da sa tim ne treba igrati, znači treba ga upozoriti da će se to i to dogoditi i zaista to treba realizovati ako se to ponovi. Ono što je bitno jeste da to mogu da budu neka prijatna uskraćivanja u početku, znači obećani izlazak, neodlazak kod prijatelja, zabrana nekog izlaska, neodlazak u lutkarsko pozorište ili tako već nešto. U tom trenutku sigurno neka pregovaranja o tome šta se dobije pozitivnim pomeranjima i promenama, preusmeravanjima, ali u svakom slučaju ako dođe već, poznato je da se negde time out pominje kao način kažnjavanja, to je neka klupica ili neko ćoše u porodici gde se dete odsedi i kazni za određeno vreme, ali u svakom slučaju, kažem, ukoliko se često deca kažnjavaju, to znači da nešto u našem sistemu vaspitanja baš i nije po najbolje, pa je bolje da se možda sa nekim ne baš stručnikom, ali mislim sa nekim posavetuje takav roditelj, jer u svakom slučaju, kažem, deca prihvataju vrlo rado te promene, te nagrade, ali naravno ne treba odstupati od toga da se i u tom delu. Tako da su negde kazne u početku ta uskraćivanja, neizlazak, već nešto što deca vole, naravno nećemo im uskratiti ono što je egzistencijalno, ono što je potreba deteta, igra, boravak u kući, odlazak u školu ili već nešto tako slično. Ili hrana, recimo. Ili hrana, naravno. Ali u svakom slučaju sa detetom treba puno da se razgovara, jer deca shvataju i, kažem, jedino naša doslednost, mi smo često samo roditelj koji može sebe da kontroliše, što je naravno često teško, ali ta samokontrola roditelja treba da bude važna, jer u ljutnji, u eksploziji često kažemo i stvari koje ne želimo, često opsujemo, pa kažem dođe zaista i do nasilja. Kada bi zaista mogli nekako da neku čarobnu pilulu tu imamo da zaustavimo takva osjećanja i takve izlive, a da negde odredimo kaznu koja je adekvatna, jer često, zaista izuzetno često, roditelji u ljutnji iskazuju težu kaznu nego što zaista žele da odrede. I onda bude da već sami, zbog toga što su i grdili i bili u toj situaciji nešto kakvi nisu želeli da budu, praktično kvare svoju i dođe do inflacije kazne, jer menjaju kaznu, ne budu dosledni, zaboravili su šta su već rekli. Tako da ako smo je izgovorili i ako smo je izrekli, treba da vidimo da u tom budemo umereni, da bude negde prikladna onome što je zaista učinjeno, pa da se u tom smislu zaista i dosledno realizuje. Jer samo tako, samo dosledno realizovana kazna je kazna, sve drugo zaista neće uticati na ponašanje deteta. I ovo je izuzetno bitno, jer mi negde nemamo to odmeravanje ciljeva, zahteva, jer roditeljstvo je u stvari zaista jedan aktivan proces i u tome zaista treba, o tome zaista kao o gradnji kuće, kao o građenju bilo kakve od životne važnosti strukture moramo da razmišljamo, da se eto tako uključuje cela porodica, da se zna svačija uloga, da se ne promene uloge, bake, deke, menjaju roditeljski par, ali kažem, život negde nije uvek blagonaklon, nekad zbog radnih obaveza roditelji nemaju mogućnosti da mnogo biraju, pa onda uskaču i bake i deke, ali je važno da svi znaju taj sistem. Kad kažu previše ljubavi, ljubavi nikad nije previše. Znači, ljubavi treba da bude onoliko koliko smo spremni da dajemo, ali treba da odmerimo druge stvari. Znači, ta druga ponašanja koja su ili za pohvalu, za nagradu, ili s druge strane za neku kritiku. Znači, u tom delu da negde održimo taj ritam ponašanja deteta. Ono što je izuzetno bitno, ne treba ići na osobu, na gradnju detetove ličnosti, nego na njegovo ponašanje. Znači, ne ono
lenjsi, glupsi, baš si guska i tako. Znači, treba ići na ono, možeš ti to brže, negde na njegovo ponašanje. Znači, u tom delu roditelji, svi mi zaista treba da negde učimo, jer time se bave neke kulture, neke zemlje, znači građenjem tim tog samopoštovanja, samopouzdanja dece, ali s druge strane građenje odgovornosti, prava, obaveza, što je izuzetno bitno. Znači, ne samo raditi na dečijim pravima, već i na tome koje su im obaveze, gde su granice, ti vaspitni stilovi traže vaspitne granice, znači šta jeste, šta nije. Sada je izuzetno bitno govoriti o modernom društvu. Mislim, negde čini mi se da roditelji često govore o tome, neću ponoviti greške svojih roditelja, to su otprilike bili su prezahtevni, mnogo su me kontrolisali, nisu mi to sve dozvoljavali ili kritikovali su me i tako. To popustljivo vaspitanje takođe jeste velika zamka ovog društva, jer, kažem, tu nema negde tog podsticaja, nema zahteva, nema... Sigurno da zahtevi ne treba da budu nerealno visoki, ali ne treba da budu ni preniski. Treba u tome naći neku meru i odrediti i videti koliko to dete može, naravno, da iznese. Ne treba biti nezadovoljan. Nekad treba hvaliti i nagraditi ne samo neki završen zadatak, nego i trud, jer ne mogu sva deca jednakom brzinom da to čine. Tako da, kažem, sve je to negde sada na našem ispitu, koliko smo zaista dobri roditelji kada vidimo našu decu i šta su oni postigli, kakvi su ljudi i čime se bave i mogu li da brinu o sebi i jesu li deo ovog društva. A opet kažem, nije greška i priznati grešku, jer jedina greška koja se ispravlja jeste ona koja se uvidi, koja se definiše iako čovek želi da menja stvari. Napravimo pauzu, zapalimo prvi blok reklama, pa nastavimo u priču. Stambeno-poslovni kompleks Mozaik. Na najboljoj lokaciji u gradu prodaju se brzo useljivi stanovi različite strukture i kvadrature od 35 do 130 metara kvadratnih, građeni od najkvalitetnijih materijala. Na savršenoj lokaciji za život, za sve koji traže moderno stanovanje, savremeni dom i porodično okruženje, stambeno-poslovni kompleks Mozaik nudi stanove po ceni od 900 evra plus PDV od pouzdanog investitora. Uverite se sami, pozovite, dođite i izaberite vaš novi stan. Mozaik, vaša nova adresa. Na mom univerzitetu studenti u centru pažnje. Centar u Nišu nudi najsavremenije studijske programe. Moj fakultet nudi studiranje preko interneta. Diploma mog univerziteta mi je omogućila uspešnu karijeru. Univerzitet Metropolitan. Student u centru pažnje. Trenkić, plastična hirurgija. Profesor dr. Srbobran Trenkić. Plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija. Savremene metode do savršenstva. Telefon 018 255 341. Bulevar Zorana Đinđića 10. Neka praznično raspoloženje traje. Onoliko koliko vi izaberete da traje. Uklopite želje i mogućnosti. Alfa Cash. Jednostavno za sve. Poliklinika Varnava na novoj adresi. Ulica Zelengorska 27A, Niš. Već 12 godina pružamo vam zdravstvene usluge iz oblasti interne medicine, pedijatrije, hirurgije i psihijatrije. Pozovite i zakažite svoj termin na naše nove telefone 018 4520 361 i 4520 362. Čekamo vas na novoj adresi. Poliklinika Varnava, mesto zdravlja. Dajete sve od sebe, a ne znate za sebe.
za sve vas koji bi da se zdravo odmorite. Merkur, Vrnjačka banja, budi zdravlje. Novo u ponudi Metalkop keramike. Francuski električni radijatori Nuarot. Odlično rešenje za grejanje vašeg stana, kancelarije, kuće, apartmana. Predstavljaju najkvalitetnije radijatore na svetskom tržištu. Kombinacija najpreciznijih termostata, najmodernije tehnologije grejanja, bešumnog rada, mogućnost centralnog programiranja daju maksimalnu uštedu energije. Nuarot radijatori su broj 1 u svetu. Garancija 10 godina. Metalkop keramika. Solaris Resort. Vrhunska usluga, komfor i prijatna atmosfera neće vas ostaviti ravnodušnim. Solaris Resort u mirnom delu Vrnjačke banje idealno je mesto za relaksaciju i opuštanje. Kada jednom dođete, uvek ćete poželeti da se vratite. Solaris Resort, Vrnjačka banja. Večeras govorimo o tome kakvi smo roditelji, priča se i u studiju, o tome komentariše se. Naša gošća večeras, doktorka Olga Milojković, neuropsihijatra u klinici za zaštitu mentalnog zdravlja kliničkog centra. Doktorka, ono što ste vi već spomenuli, to je partnerski odnos koji treba da bude usaglašen. Često se dešava kod nas da su majke nekako popustljivi, da kažem, u odnosu na oca, pa onda nekad nešto i prećute, pa kao nemoj tati da kažeš ili ja neću tati da kažem ako si to i to loše uradila, nekako krije se od oca ili recimo jedan roditelj dozvoli nešto, onda drugi kaže ne i obrnuto. Koliko to stvara zabunu kod dece? Ono što je izuzetno bitno jeste da negde zaista partnerski par mora da čuva prvo svoje partnerstvo, znači da negde dolazak deteta sigurno negde remeti tu harmoniju i negde je po pravilu da se otac tu nekako manje snađe, bar u prvim danima, ako ne u prvim nedeljama, ali to treba negovati. Znači, negde treba tu harmoniju čuvati, negde uključivati oca, jer vrlo brzo se razvije da tata i možda i bolje kupa, i bolje povije, i bolje hrani. Tako da treba iskoristiti i kod očeva se zapravo tih dana dešavaju ozbiljni emotivni procesi, tako da takođe tu treba dati ocu podršku. Sigurno da je mama koja je u periodu hormonskog sređivanja takođe ima svoje neke probleme, tako da to često nije baš moguće, kažem, misliti u svim tim detaljima. Ono što je izuzetno bitno jeste da taj partnerski par nastavi negde svoju intimu i svoju ljubav i svoje razgovore i svoje poveravanje i, kažem, negde da budu usaglašeni u svim nekim važnim stvarima. Sigurno sa rastom deteta, prvo više mama, uobičajeno je da mama, mada to više moderno vreme ne potvrđuje pravilo, najčešće je mama, znači sa detetom, i zna mnogo više, zna više o nestašlucima, više o pozitivnim stvarima. Ono što je izuzetno bitno jeste da se tata ipak saopšte sve one važne stvari, sve ono što je od izuzetne važnosti. Naravno da postoji mogućnosti da mama kaže da će biti nešto tajna i da to naravno sačuva kao tajnu, to nije, čini mi se, nikakav prekršaj, ali treba voditi računa da se bitne stvari ne stavljaju pod tepih, da se problemi rešavaju, jer ne treba to da bude kao grudva snega, pa danas je mala tajna, sutra je malo veće, pa onda se pogubi ritam komunikacije. Znači, o svim bitnim stvarima treba da znaju oba roditelja. Samo tako će se dete i vaspitavati, znati da ne može da sakrije ni od jednog roditelja ono što je bitno za njegovo ponašanje, za njegov život, pa i život porodice. I u svakom slučaju, kažem, to treba negde razumeti da je mama popustljivija,
da mama drugačije organizuje porodicu, da mama, uloga žene uopšte u porodici drugačije, nekad bi mogli da govorimo o ženskom i muškom mozgu, zaista različito funkcionišemo i potrebno je da znamo da žena predviđa probleme, da nalazi lakše rešenja za određene probleme, da organizuje porodicu. U tom delu, znači, emotivnog nekog harmonizovanja, tu je uloga mame. Negde je tradicionalna uloga tate bila ono, porodica, egzistencija i karijera i dovoljno obezbediti porodicu, ali u svakom slučaju sada su, kažem, te stvari promenjene. Uloga tate treba da bude autoritet, treba da bude značajan, treba da svakako bude vezan za egzistenciju, ali naravno to danas često nije moguće. Tako da, kažem, večeras nećemo praznični su dani o ekonomskim problemima, ali sigurno nas to muči i sigurno da roditeljima takođe moramo da damo podršku u tom delu, da ne možemo da se bavimo isključivo decom ili isključivo poslom, nego da nađemo neku meru, da u svakom slučaju nađemo vremena za sve, a posebno za decu i posebno, kažem, u tom njihovom periodu odrastanja i posebno u tom shvatanju nekih stavova gde niko ne želi da odustaje ili šta nije dozvoljeno. I jednostavno, deca to lako usvoje i znaju gde će se roditelji ljutiti, šta neće dozvoliti, kakve izlaske neće dozvoliti, izlaske sa kim, gde, kako. U svakom slučaju, taj kontrolni mehanizam koji roditelji žele da realizuju ima svog smisla, ali naravno ako to nije nešto što je previše kruto, ako to nije nešto što sputava dete pa i mladu osobu, pre svega mladu osobu, jer takvi problemi počinju zapravo sa pubertetom, kada se krene od kuće, kada se spava negde, kada se ide na ekskurzije, kada se više ostaje, duže ostaje. U svakom slučaju, kada su te, kažem, situacije kada su mladi van kuće, a roditelji nemaju kontrolu nad tim, a želeli bi. Tako da ima mnogo ljudi koji, mnogo roditelja koji izuzetno čvrsto drže to pod kontrolom, a zapravo treba graditi to od malena negde, da to bude poverenje, da bude otvoreni odnos i da negde zaista pratimo te male rizike, pa se oni kasnije povećavaju, jer i ti iskoraci iz kuće su zapravo ta prva socijalizacija, zapravo to su neki naši testovi, koliko smo uspeli da negde osamostalimo dete, koliko je ono sa tim socijalnim veštinama, jer vrlo brzo stigne do toga da je punoletstvo tu i da očekujemo od mlade osobe da negde bude već samostalna i da krene, što naravno u našim uslovima teško uspeva, posebno, kažem, i zbog porodičnih i zbog ekonomskih situacija, ali partneri moraju da budu u mnogim stvarima, znači, obavešteni, da jednostavno ne počnu da budu deo nečega što može da se okrene protiv deteta, jer i neku tajnu koju imaju dete i jedan od roditelja sigurno u jednom trenutku može da poljulja poverenje porodice, jer taj član koji nije uključen ima pravo da sutra bude s pravom zabrinut za to ili da bude povređen takvim stavom. Znači, ako govorimo o malim tajnama, pa mislim da je to sasvim razumljivo i realno, ali da to negde ne ugrozi tu stabilnost porodice. Vreme nam brzo prolazi, a ja moram da spitam ono pitanje koje mi je veoma bitno. To je uloga majke i oca, oni su kao modele ponašanja. Koliko je to tačno da se dečak uvek ugleda na oca, a devojčice na majku ili ne? I koliko je u stvari uloga oca bitna kasnije za odrastanje devojčica iz izbor njihovih partnera i obrnuto, znači majka i sin?
Pa činjeni se da zaista ima, ali generalno ja bih radije da kažem da se uopšte deca negde identifikuju sa svojim roditeljima, da u jednom dobrom periodu roditelj ima značajan autoritet i da taj autoritet treba da i poštuje i gradi i da negde pruži dobar uzor. Jer teško je roditelju koji drži cigaretu u ruci da grdi mladu osobu koja je počela da puši. Znači, negde, kažem, od tih banalnih, da tako kažem, primera pa do svih drugih primera radnog angažovanja ili toga da negde neko, sigurno ima neuspehe u životu, svako od nas ih ima, da ih negde naučimo da se takve stvari dešavaju, ali je da važno tresti kolena i ustati i krenuti dalje, da jednostavno modeli ponašanja budu da uče od nas, ali dobre modele ponašanja, uzore, što je opet, kažem, sada malo teško, jer ono što je problem, mladi su otvorenih oči, otvorenog uma i gledaju i negde se identifikuju sa svojim negde idolima. Tako da, kažem, u odnosu na mnoge stvari još treba negde graditi sve to, a to je odnos prema radu, odnos prema novcu. Znači, ne treba zasipati decu u džeparcima. Negde kontrola korišćenja novca. Znači, sve su to izazovi. I negde u svim tim stvarima je roditelj taj koji je model ponašanja. A kažem, sigurno je da dečaci i posebno je u početku i kod dečaka i devojčice mama ta koja negde daje tu toplinu, ljubav, naravno i otac, ali kažem, ali je u pubertetu i dečaka i devojčica izuzetno važan otac, njegov autoritet, njegov radni angažman, njegova postignuća, njegova efikasnost. Tako da prosto bih više voljela, kažem, kažemo da se deca ugledaju na svoje roditelje i da se identifikuju sa njima, da kopiraju njihova ponašanja. Naravno, da u pubertetu ima sigurno tog jednog negativnog odnosa, bunta, revolta prema roditeljima, ali to je sve prolazna faza i to ne treba, znači, da nas plaši. Napravimo sad još jednu pauzu za drugi blok reklame. Srećne praznike i sigurnu godinu želi vam kompanija Dunav Osiguranje. Cvećara Oriental na Trgu Kralja Aleksandra i na Crvenom Pevcu. Najlepši cvetni aranžmani i veliki izbor rezanog cveća, egzotičnih i saksijskih biljaka. Dostava na željenu adresu. Telefon 250-200. Egzenet je najbrži internet za vašu zgradu. Bez obavezujućih ugovora za korisnike u zgradi. Najpovoljniji u gradu. Proverite da li je Egzenet Ethernet mreža dostupna i u vašoj zgradi. Egzenet internet sa veoma niskom latencijom, idealan za gaming. Ukoliko živite u kući, dostupan vam je bežični internet. Priključite se na vreme. Brza realizacija. Bežični internet dostupan u celom gradu. Instalacija bez troškova. Egzenet 018-4202-000. U službi vašeg zdravlja, Poliklinika Panajotović.
specijalistički pregledi, laboratorijske analize, ultrazvučna kolor Doppler dijagnostika, gastroskopija, kolonoskopija, cistoskopija, uroflometrija, EEG, Holter EKG, Holter krvnog pritiska, test opterećenja, ambulantne hiruške intervencije. Telefon 537 999. Posetite sajt poliklinika.panajotović.com. Zasladite dom uz domu. CBT, 16 godina sa vama. Centar bolje tehnike, ekskluzivni uvoznik renomiranih brendova. Samo u CBT radnjama u vašem gradu. Tema večerašnje emisije Kakvi smo roditelji. Ima jako mnogo pitanja na koje naravno nismo mogli da odgovorimo i zahtevaju dosta vremena. Biće to tema neka od narednih emisija. Ali evo da vas zamolim za jedan ovako praznični savjet za kraj. Volao bih da podsjetim na jednu pesmu Rudyarda Kiplinga If, Ako. Ta pesma je nekako dobar podsjetnik roditeljima uvek kad zapadnu u neku krizu. Ako roditelj ima tu pesmu pored sebe, mislim da bi mu bilo mnogo lakše. Pesma samo kratko govori o tome da i kada se sumnja da mi ne sumnjamo, i kada se laže da ne lažemo, i kada padamo da istrajemo, da sve što smo imali ponekad izgubimo u životu, ali da treba da krenemo iz početka, da ni šetnja sa kraljevima, ni sa onima sa druge strane ne treba da nas negde poremeti, da su i uspeh i neuspeh negde varalice, da i prijatelji i neprijatelji ne mogu da nas povrede i uvrede do srži. Jednostavno da se borimo, da se angažujemo, da radimo, da uspevamo i da gubimo, ali u svakom slučaju da ispunimo svoj život. I pesma se završava upravo sa tim: bit ćeš čovek, sine moj, ako naravno sve to uspemo da roditeljstvom ugradimo u dete, mislim da smo onda uspešni roditelji. Hvala vam na ovim izuzetno korisnim savjetima. Biće mi drago da budete ponovo naš gost. Vrlo rado. A vi naravno ako uvek ostanite uz vašu Nišku televiziju. Prijetno.